Petrovački buvljak nekada je bio nadaleko čuven po dobroj ponudi i niskim cenama. Danas preživljava sudbinu mnogih firmi u svetu koje ne mogu da posluju zbog zatvaranja granica i možda smanjene kupovne moći. Odakle vi dolazite? Ja sam jedno mesto kod Smedereva, Saraorci. Da li ste svake srede u Petrovcu na pijaci? Svake srede. I šta kažete, kakva je prodaja sada u odnosu na onu prodaju kakva je bila pre korone? Opalo je, dosta. Nema stranaca, jer moje mušterije su bukvalno 80% stranci. A da li idete još na neku pijacu ili samo kod vas u Smederevu i ovdje u Petrovac? Radim subotom Svilajnac, nedeljom Boleć i imam radnju u Saraorci. Odakle nam dolazite? Iz Kragujevca. Kakva je situacija u Kragujevcu u odnosu na Petrovac? Pa sad u Petrovcu razim, samo dolazimo ovde, a u Kragujevcu, šta ja znam, u zadnje vreme sad svi nose maske. Baš sam juče bio po gradu, znači nemam uglavnom svuda, ne možeš nigde da uđeš bez maske. Baš sam, i zaboravim po neki put da se vratim, ja neće me pustiti bez maske više niko. A kako ide prodaja u Petrovcu? Pa loše, evo malo nas ima ovde, pola nas naroda nema. A mi smo najviše i živjeli od ovih što dolaze sa strane. Ali ni njih nema. Stranci ni oni neće moći da dođu ove godine. To se vidi ovde, evo vidiš. Nama je najbitniji bio ovaj period kad oni dođu, ali vidiš da ih nema. Šta kažete vi kao potrošač i kao kupac na Buvljoj pijaci u Petrovcu na Mlavi? Kakva je situacija? Pa, situacija je sve lošija i lošija. Zbog ove situacije, prethodne meseci bilo bolje, ali sad nije dobro. I sad ne znamo kako će ova situacija da bude. Ja se nadam da će da bude bolje i da će sljedeće srede i pošto situacija, mislim da će se popravlja, da će da bude bolja situacija. Sad trenutno 50% je u odnosu na kraj marta ili aprila mjeseca. Da li ima više ponuđača, odnosno prodavaca na pijaci sada ili u onom prethodnom periodu? Pa jedno 20% manje nego prethodne. A kakva je kupovna moć? A kupovna moć varira. Varira. Zavisi. Kupovna moć, naš kraj je odličan. Mnogo ima u inostranstvu, dolaze, a i ovdje standard se povećava. Povećava se standard, ide sve bolje i bolje. Ja to znam, jer ja sam pratim tu situaciju od 68. godine do sad. Ja znam tri sistema kako je. Nikad bolje nego sad.